Ja sam ocelotist. Ja ocelotist. Vas ne briga ocelotist. Ja pričam kako ja mislim. A ne ono, ili mu što kažeš, anđeš, anđeš. Kje, šta kje li znam? Sve gledam, mu kisala sam komadu. Jutro sam mislila da kako sam tako dignuo tu nogu. Maja, Maja je sila. Šta? Šta, sam da ga pomeđa. Anđel, reci mi, pošto ti sve voliš da ispratiš kako se kreveta tako iz ugovorne garniture, da li ima nekih noviteta, da li ima nešto što smo propustili? Izvini, odakle? Odakle tačno? Kako, pa iz više uglova se kreveta iz ugovorne garniture? Vidi ove kamere, sve možda pogasiti. Danas? Danas to toku dana, misliš? To ti je. Da, od... Dva noviteta, vidi, ne znam, ali nije sad, od sad samo. 10-15 dana. A voliš tako da ispratiš, ne? Mislim, pusti kad si ovdje. Što je došlo nego to da radim? Došao sam to da radim, tako da. A i svi dolaze kod mene. Ne tjera bih ja da mi pričaju. Svi me pitaju, ispričaju mi šta ja ih savjetujem. Tako da... Keriš prešao na Goran. A? Kerić prešao na Guarana. Ja? Šta? Kerić prešao na Guarana. Da. Počeo i da kocka sve. Počeo, sinoć i bundu obuku. Ja mislim... ja mislim da bi... No, neću ne, da pričam sad. Meni trenutno ne sve, a šta se čisti? Čisti se pušiona sa domestosa. Dobro, dobro. Ma ne, slobodno vi otvorite, da, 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 da se ne bi, na, da. Evo ti jakno grne se, mali. Tu, to ti je. Da, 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 otvorite. To ti je. Da. Da, pak silenzi. Evo ti jakno. Da, da, tamo, svakako, ne, ne. Ne smeta nam. Svakako ću ja ovo kasnije isto, hoću domestosa. Drži to tijelo. Nešto će? Ogrni se. Neće mi biti ništa. Dolaz ti leđa, baci to preko leđa, nema me nervirati. Nema veze. Ja treba da ustaje na to ogrće. Baci preko leđa. Neću, idem. Pozdravljam vas. Udarite. Idem, idem, moram malo da se odmorim. Mnogo sam umorna. Čalim se, idem da ispratim, vidjela sam nešto. Vidjela je nešto.